pretres nedelje. Dobroveče. Kako ste? Dobroveče, dobroveče. Zatvori vrata, molim. Bravo. Dobroveče. Dobroveče, hvala vam. Dobroveče. Dobroveče. Jeste dobro? Što volim, što vas je samo dvoje. Ćao, čao. Šta su pitanje na gledalci? Dobroveče svim gledalcima. Dobroveče. Ponedeljak veče. Novi vođa Marko Đedović, Marko čestitam. Prvi put ove sezone treći, šalim se, znam da je treći. Marko će večeras birati po trčke, a nakon toga pretres nedelje. Prvo da kažem da je Tara Simov kaže na mesečnim honorarom. Zbog toga što je nasrnula Draganu. Dragana, dobroveče, šta se desilo to? Ma ništa, Milana, Cvijel je išao... Možete da se učutite da čujem Draganu? Cvijel je išao da kupuje za nas par... Još ima kazni dosta. Cvijel je išao da kupuje za nas par u prodavnicu i mi smo išli da mu pomognemo. Ušli smo u rehab da razdelimo. Ustala je Tara, nervozna jer se probudila. Očekivala je da još donese u krevet kese hranu i počela da se dere zašto on to njoj nije doneo. Ona je ustala iz kreveta. Ja kažem, dobro, nemoj tu da nam gunđaš. Ni mi nismo spavali, daj da to razdelimo pa da idemo da spavamo. Tu je ona na mene, ja na nju. Psovala mi, ne znam, majku, vamo tamo. Ja sam njoj rekla, dobro, ajde, pali tamo ljubavnice jedna. Tako nešto u tom fazonu. Okrenula sam se, nastavila svoje da delim tu hranu. Kako ste rekli, ljubavnice? Da, ljubavnice, tako nešto u tom fazonu. Ljubavnice. Ajde, beži tamo ljubavnice. A nije tamo da ponovi posle igrala. Ja sam se ljubavnice, evo ponovo ti kažem ljubavnice. Evo 100 puta ćete reći. Tara, možete verbalno sve da rešite. Nema potrebe. Koji ti kurac, brate, šta ti je? Šta vam je, bre? Šta vam je, bre? Brate, šta ti je? Dajte ljudi, molim vas se uzbiljite. Šta radite, bre, to? Nemojte po nama, ko ima mi kurac, Šta ti je, jebote, brate? Ni prva, ni poslednja Milane koja je njoj rekla da je ljubavnica prosto... Stani, jebote, stani. Ajde, brate, stani. Ajde, beži, beži. Stani, Ajde, beži, ajde, reper, beži. Beži, reper. Napušaš šta, mene, a? A što mene napušaš, Ne čekaj? braniš ljubavnicu, nego skloni se nemoj da mi diraju drugaricu. Dobro, nemoj nju da udaraš, brate, premuško si, jebote, koji ti kurac? Okej, ajde da se smirite, da rešimo to Tebe verbalno. ću da prebijem, neću nju. Mene? Tebe ću da Sad smo tu prebijem. došli, šta? Da, Tu smo došli. tu smo, što? Okej, pa pitam. Što? Kristijane, smiri A se, što? poslušaj mene, Ne, pa pitam Kristijane. da li smo tu došli. Pa gdje smo došli? Pitam da li smo došli. A gdje smo došli? Što odjednom tako sa mnom Nisam pričaš? ti ja car. A što sa mnom pričaš? Zato što si Što bezobrazan. pričaš tako sa mnom? Ajde, Ajde, vratite se za 110, Ajde, pičkama materina, tu je pička jedna, kaže, Što mene napušaš, devojka mi je zdrava. Pitam što me napušaš, kurce? Šta se iživljavaju na devojci? Šta se iživljavaju na devojci? Ovdje mamu Čekaj, pičku. pitam. Svi vide da se karaju tu i drkaju nam kurac. Čutimo, jebi ga, postojemo, oni nikog ne Čekaj, postoju. tvoj problem što ja blejim Pa se koga Pa ona, što mene brate, napušaš, kurce, maltretira? mi Pa meni ne psuješ može mamu. da bije nikog. Ali ne sve možeš ću mene vas da bijem. psuješ mamu, ne Tebe i možeš. nju i Nećeš da sve me ću biješ, da vas veri. bijem. Nećeš Ja, nikad. pa čuti bre, pičko. Veri mi, fontan. nećeš nikad da me biješ. Pičko jedna. Meni pičko, nemoj da me napušavaš. Upamti. Nemoj da mi psuješ majku, pička. Što mi psuješ majku, smrade jedna. Posljednji put da mi psuješ majku. puši kurac, jebem te. Upamti da si mi posljednji put psuješ majku. Da mi psuješ majku, Jebem pička. ti familiju. Meni da psuješ majku, Puško pička. reper. Neću bre da slušam da mi psuje majku, pičku. Neće, smirite se. Što mi psuje majku, pičku, bre? Smirite se, bre, šta vam je, bre? Što mi psuje majku, bre? Ne može niko mi psuje. Hoće za brat. Aj, pička. Hoće za brat. Veli, pička. Tebi ću jebati mamu. Tebi ću jebati. Beži od mene. Čuješ? Kristijane, Skloni se Kristijane, od mene. smiri se. Čuješ, priđi Mina. Pa ima ko može, nego neće. Kristijane, Nije šala. Sklonite to! Nikoga ne dira, bre. Skloni! Skloni ovu pičku! Skloni ovu pičku! Ti si jedna! Kristijane, Pičko!
Kristijane, poslušaj mene. Sklonite se. Sklonite se. Znam ja ono pisu bez dečetne plave. Čuješ? Sad ću vam jebim. Sad ću prangiju da donesem. Sad ću više. Sad je šteka prangiju, sad ću vam jebim. Sklonite se od mene. Sklonite se od mene. Sklonite. Nisi najbolj. Djeteta bi moga pička. Kristijane! Plava pičko. Kristijane! Ti si najbolj. Kristijane, Za poslušaj vrat mene! me stežeš. Za vrat. Kristijane, Dojko. poslušaj mene! Kristijane! Pičko plava. Možeš mene da poslušaš, Ne Kristijane? doći ti krv. Možeš mene da poslušaš? Ne. Stezo me zaguši. Pa, Stezo me zaguši. ja ne Pičko. Sklonite se. Sklonite se. Moga ne dira. Jebat ću vam mamu. Svi ste ga pritisli, Smirite se, ljudi, puste ga nek se zuva, ajde, puste ga nam. Ja zapamite Ajde da se vratite za sto, svi! Unem ti su dete. Svako nek obriše Ja sam svoje kriminalac, sedište, te pičko. sedi i vratite se za sto. Ajde! Slušaj, samo da ti kažem. Vratio si me ovdje. Znaš šta ću ti raditi? Jebat ću ti se sej. Čuj. Jebat ću ti sve u pišu. Ej, si... Ko je tebi kurac, biš? Normalno ti. Normalno. Šta vam je? Tara, bješ tamo, Tarabo. Šta je to, bre? Pusti! Tara, ne zajeba. Ostavi to! Ostavi, bre! Ostavi, bre! Moram ti, ostavi! Neću se pomoći. Tara! Pusti to, bre! Stari, pazi ruku, pazi ruku. Molim te, brate, da. Sad ima nož. Kakav nož, beži. Dobro, čekaj. Nemoj, molim te. Nemoj, Aće, molim te. Još neko da me dirne. Hajde da vidim sad ko će. Hoćete da me dirne?